Odlično. Čekaj, ne se ti mekni, ti si mekni nogu, kao budu oni puščali. Da, kaj se da cvika, dej? Ja. Zato, da se zato sam da pravi tak, nek se da cvika, ima v roki, jabe. Da ga moraš cviknuti ovak. Ova, odlično. Sad sam ti rekao goriju svezati, znaš? Med dve vene. Ali dobro. Alo, ide, ide, ide. Pasi sam prste. Ivica. I da ja više nam snimal. E, pa kaj snimal? Ušaj tebi štri.